da si ti, evo, tako, ja, ne, ja sam navikao ono sad milion čučnjeve, evo još jedan sada za zagrlje. Kako si? Hvala na pitanju, kako mora. Tako. Nova godina, novi nastup, novi styling, mislim da će biti također, ne znam ništa da otkrijem, ne znam ni ja. Novo i bolje, jednostavno rečeno, da. Ovaj, kako idu pripreme? Da li se razlikuju pripreme od pre dve godine? Trče pa stanu. Ne mnogo. Ne mnogo, nekako smo mi uigrani tim, pošto ide maltene isti tim kao i pre dve godine, tako da smo mi nekako uigrani, a i znamo sve što nas čeka i onda sad prosto samo se zabavljamo. Tako je, to najlepše. Jer je to onda mnogo lakše kad radiš sa istim timom, da je sve nekako konstantno od pre dve godine i od ranije. Pa dobro, jeste lakše i lepše. I novo i bolje. I novo i bolje. Da li si imala priliku da komuniciraš malo, da pričaš sa ostalim takmičarima? Da li neko traži savjet? Pa ne traži mi niko savjet, ali evo, ako želite, slobodno me zovite, ja ću dati vrlo rado savjet, ako mogu da pomognem, da. Često se postavlja pitanje kakva su očekivanja. Ajde ovako, kada si se pojavila pre dve godine na sceni, da li si tada imala očekivanja, da li si mogla da pretpostaviš da će biti ovakav hajp i da će napraviti toliko veliki uspeh? Pa dobro, to da pobedu očekivala nisam, to već znamo. I ono što je usledilo posle toga, ne možeš da pretpostaviš na koji način će to da se razvija. Tako da, bilo je lepo. Tada nije bilo, bio mi je glavni pritisak da uđemo u to finale, znaš, pošto se digo stvarno ovde, hajp i pozornost. I nekako smo skrenuli pažnju, čini mi se, i na to takmičenje. To je bila presija, posle lagano. Ove godine opet nije neki cilj sad ići u Švedsku, mada bi to bilo lepo. U Švedskoj nismo bili, oni ni u Norveškoj, ni u Finskoj. Već više eto da nastavimo taj svoj rad i da uradimo epizodu broj 2, kao što smo to već napomenuli. Jel gledaš često ovaj snimak? Jel gledaš, vidimo sada ovde taj trenutak. Sećam se da ti je trebalo malo vremena da dođeš od green rooma do glavne bine. Da. Sada kad gledaš ovako s ove strane, da li se sećaš kakav je bio osjećaj u tom trenutku? Da li si bila u šoku? Pa mislim da to znamo i dosta je mimova nastalo iz tog snimka. Svašta sam ja tu rekla i opsovala i čudila se i ovako i onako. A najveći šok je bio izlazak na binu i ta količina novinara koje su tu, koje tu stegla obruč oko mene. Koliko je teško u tom trenutku? Ti si bukvalno u tom momentu, u roku od trenutka kad si saznala da ideš u Italiju. Imaš možda 2 minuta do sledećeg nastupa. Da li si imala vremena i priliku tu malo da pustiš da slegnu emocije i da kreneš ponovo da izvedeš ovde na glavnoj bini? Ni ne treba ti tu ništa što ima da se slegne. To će posle da se slegne. Mislim da tu pola pesme nisam ni izvela, nego smo se smejali svi, mislim, znaš, prosto. I onda sada vidimo kako je bilo na velikoj sceni, još većoj sceni tamo na Eurovizijskoj. Ljudi možda, mnogi ljudi ne znaju, nisu bili, nisu osetili tu energiju. Kako izgleda ta euforija, cela ta atmosfera oko Eurovizije? Kad si stigla tamo, da li si imala neku ideju da će tako izgledati? Pa dobro, znala sam, već sam u ta 2 meseca koliko imaš od PZE-a do Eurovizije, otprilike ovdje bude 2 meseca. Malo se upoznaš sa tom evrovizijskom zajednicom i silinom njihove pažnje i toga kako oni prate sve baš od kostima, šta je ko gde rekao, šta će gde da bude, pretpostavljaju, diskutuju itd. Pa sam mogla nekako da pretpostavim, ali nisam baš očekivala da će i u Torinu da nas prepoznaju ljudi na ulici, znaš, jer se tu već nekako skupila zajednica koja je došla i kupila karte da gleda samo Euroviziju. To, recimo, to mi je bilo iznenađujuće. I organizuju se te razne žurke. Videli smo, prošle godine smo bili zajedno u Madridu. Da. To je sve što se organizuje u oči Eurovizije. Prema što krene Eurovizija, tu su te žurke. Da li ti je to bilo lepo da imaš tu priliku i da vidiš da su ljudi želeli i dalje da pitaju kako si i kada ćeš ponovo da nastupaš? Pa meni se čini da kad uđeš u Eurovizijsku zajednicu Eurovizijskih fanova, kako da kažem, tu nekako ti je mesto zagarantovano. Znaš, oni nekako, bila je sa nama i Kaliopi tamo koji je i dalje cena. Ona, mislim da je davno nastupala, ne jeste, znači.
ali ovo i dalje interesovanje za njen lik i delo postoji. Znaš. Ovo će biti treća godina za redom da si deo PZE-a, prve godine kad si osvojila, druge godine kad si imala došlo ti da... Ja sam sad došla da ne idemo. Dakle. Da li može da bude ponovo, da kažem, treća sreća? Treća sreća, pa ne, već je sreća. Da, ali treći put sreća. I radujemo se. Za tebe je to drugačije, za tebe nekima je treća sreća kao nisu uspeli dva puta. Aha, dobro, da. Nekako smo mi neki cilj već postigli, učestvujemo, prezentujemo ono što radimo i već smo srećni. U mene sam malo pre pričao o toj sradnji Zemlja Gruva. Cijela ta ekipa, šta tebe inspiriše kada spremaš novu muziku? Pa, inspiriše me kao, čini mi se, i ostale život i priključenija. Znači, nešto novo, nešto bolje. Pa neki procesi kroz koje prolaziš, razmišljanja, uvidi i tako dalje. To su teme kojima se ja bavim. I dosta puta sam već i rekla da uglavnom te neke, kažem, ljubavne pesme ne radim, mislim da ih drugi rade bolje. Šta voli Ana Đurić Konstrakta da radi kada se ne bavi muzikom? Kako se ti opuštaš? Kako odmaraš? Ovo možda teško pitanje. Nije teško pitanje. Vrlo vodim računa o tome da se i odmorim i opustim i da imam neko vreme za sebe. Uglavnom je to šetnja sa psom, druženje sa ostalim koji imaju pse, druženje sa prijateljima, s porodicom, to se već naravno podrazumeva. To su trenuci i naravno kafica sama sa sobom. Pored toga što imam želju da nam otpevaš danas u emisiji Novo bolje, imam još jednu želju. Da li je istina da u slučaju da ideš ove godine u Švedsku, da ćeš ponovo da mi ukradeš koleginicu Kristinu Radenković da bude deo nastupa? Da li možeš to da nam otkriješ? Čekaj, sve su to tajne. Ali evo ovim putem molim one koji odu u tu Švedsku da mi donesu onu Moroccan Oil torbu. Sa lepim proizvodima. Hvala mnogo što si bila deo emisije danas. Jako mi je drago što si ponovo deo ovog festivala. Uvijek je lepo i kada te gledamo ovako na glavnoj bini, kada slušamo muziku i kad se družimo u Green Roomu. Toga će biti uskoro. Hvala što si bila sa nama, ali sada Konstrakta i Novo bolje. Evo, ja što ti spratim do benda. Hvala ti, ajde. Doktore, šta mi je? Hoću samo novotarije, šta mi je? Hoću samo nešto novo, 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 novo. Nešto novo, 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 novo. Novo, bolje, brže, veće, više, jače. Evo sad će. Evo sad će. Evo sad će, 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 evo sad će. E sad će. Bolje nego dobro, bolje nego dobro. Bolje nego dobro. Bolje nego dobro. Ova glava daje malo sposobnija. Ovo kilo leba moglo bi da bude dva. Znam za bolje i od kad sam se rodila. I vičem nevolja, nevolja, nevolja. Učinak je mogo biti viši. Tih i okean mogo je da bude tiši. Svuda mi se samo podvaljuje. Svuda vidim samo anomalije. Doktore, šta mi je? Svuda vidim anomalije, šta mi je? Sve to može mnogo bolje, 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 bolje. Mnogo bolje, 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 bolje. Sad će novo bolje, brže, veće, više, jače. Evo sad će. Evo sad će. Novo bolje, brže, veće, više, lepše, jače. Neprestano, neprestano. Sve je tako fluidno i neće da stane, doktore. I ja ako stanem, propašću.
Neprestano samo idem up, samo neprestano. Idemo na max, idemo na max. Neprestano samo idem up, samo neprestano idem up. Neprestano samo idem up, samo neprestano, nepre, neprestano. Doktore, šta mi je? Šta bre, šta ti je? Nije ti ništa, šta ti je? Tako je, tako je. Evo sad će. E sad će.